Pozdrav svima i dobro vi meni došli u najnoviji video i danas za vas jedan teoretski ili potencijalni build koji će se možda čak i materializovati u budućnosti, ali danas ćemo da razmatramo neke opcije koje trenutno imate kada kupujete novi računar, a da pritom izvučete neki maksimum, ja bih rekao ovde za gaming. Ovo neće biti neka kreatorska mašina u smislu da ćete ovo koristiti za neki posao ili rendering ili neke onako zahtevne aplikacije u smislu velike količine threadova ili ne znam nije neke enormne procesorske snage koja bi se koristila za ne znam neke ono arhitektonske programe CAD i te fore. Znači ovde imamo varijantu za gaming za koju ja lično smatram da će vam biti dovoljna za 2022. i ono recimo potencijalno do kraja 2023. kada su igre u full HD rezoluciji u pitanju. Nemojte se samo šokirati kad otkrijete cenu na kraju, jer takve su vam jednostavno, takva vam je situacija danas, takvo je stanje stvari, tako da na to ne možemo puno da utičemo. Dosta vas me pita da slopim neki super jeftini build, ali šta je danas super jeftino, nekako je svima taj mindset ostao u periodu od pre 3-4 godine, kad smo mogli za ne znam 450-500 evra da sklopimo stvarno nešto super moćno, što bi trajalo, ali danas više nema tih cena jednostavno i proizvodi koštaju puno više nego tada. Međutim, da, ja sam ovde uspeo da pronađem neke stvari koje će biti dostupne na našem tržištu, ima ih, tako da neće biti ono kao u smislu, eto, možda ako bi ovo bilo da se nađe negde na lageru, vamo tamo pa da sklopite, ne, ovo bukvalno možete sutra krenuti redom i poručivati i sve će biti dostupno, tako da, ako ništa drugo, ovaj build je potpuno moguć. E sad na kraju ću vam reći cenu, neću odmah sad, ili ću je negde uglaviti u sredinu videa, tako da morate ceo da gledate. Ali pre nego što krenemo na nastavak, naravno poruka sponzora, to jednostavno mora. Nova sezona popusta na partnerskom VIPKey Sale sajtu je stigla i ekipa je pripremila trenutno najbolje cene za sve vas koji planirate da legalizujete Windows i Office instalacije za vašu ličnu upotrebu. Uz kupon kod WC20 koji je ispisan na dnu ekrana, a koji unosite prilikom checkout procesa, dobijate jedinstven popust koji vam skida cenu najpopularnijih softverskih paketa za 25%. Pa tako, možete kupiti Windows 10 Pro za svega 13 evra, Windows 10 Home za samo 11 evra, Office 2019 za 40 evra i specijalni Windows 10 Pro i Office Bundle za svega 52 evra. Ovo je pre svega sjajna prilika za vašu uštedu, ne zaboravite uneti kod WC20 jer na taj način skidate cenu i ujedno podržavate i moj kanal. Puno hvala na izdvojenom vremenu da pogledate ovu reklamu do kraja. Ok, ovaj put nećemo krenuti od matične ploče, zato što je procesor u prvom planu i to je onaj Ryzen 5 3500 Tray varijanta, međutim primetio sam da na dosta ovih sajtova stavljaju sliku koja je i ovde stavljena na IT svet, možda čak i IT svet vuče sa tih sajtova te sličice, nemam pojma, ali ovo je sličica koja se pojavljuje uglavnom, tako da postoji neka mogućnost da je ovo jedan od onih OEM procesora, pošto ja mislim da 3500 nikad nije zvanično ni pušten ovako u prodaju, kao neki model da on sad zvanično postoji, da se, ne znam, nalazio na nekim recenzijama, to nismo viđali, znači samo ako ga je neko kupio pa testirao, pa smo onda vidjeli neke ono, YouTube rezultate, jel? Ali moja pretpostavka je da kad ga naručite, dobit ćete ga u nekoj crnoj kutici ili onoj šarenoj, sad sve zavisi pošto je 3000 serija, i dobit ćete cooler u odvojenoj kutiji. Znači neće biti ono fancy pakovanje koje možda čak i ne postoji za ovaj model, iskreno, ali postoji šansa da dobijate cooler. Ali čak i ako ga ne dobijete, ja sam ubacio alternativu u ovaj video i uključio sam nju u onu finalnu cenu, tako da u zavisnosti od toga vi možete spustiti za nekih 25 evra verovatno cifru. Sad, ako kad sam već pomenuo 25 evra, onda pretpostavlja većina vas koji je cooler u pitanju. Mislim, zašto menjati ako je dobar, jel? Tako da ovaj procesor 6 jezgara, 6 threadova, nema SMT, dakle nema 12 threadova, toga razlikuje u odnosu na 3600, 3600X. Proverio sam 3600 model, onaj WOF, je sad trenutno 15.500 otprilike. I mislim da je to solidna razlika u ceni, znači neke 2.500 dinara. Verujte mi, u ovoj cenovnoj klasi 2.500 dinara je puno. Ako možete da uštedite i da to preusmerite u, ne znam, SSD ili bilo šta drugo,
Što da ne, mislim da je da je to najbolji nekako izbor, jel? Da se tako uradi. Možete uštediti malo na procesoru, jer ako već idemo na gaming, onda vam dodatni threadovi najverovatnije neće trebati. Mislim, bar koliko ja znam. 6 izgara je danas sasvim ok za neki početak. Ne bih rekao da je za streaming, ali za početnu gaming mašinu i više nego dovoljno. Onda idemo na matičnu ploču, ovdje sam gledao bukvalno najjeftiniju koja postoji. Naravno, vi možete odabrati neku polovnu, što da ne, za nekih 10 evra manje ili šta god, ali ono, ako je već A320, onda idite na novu, mada opet i ne morate, iskreno. Jedino što je dobro kod polovne, ali potencijalno, je to što ta polovna, ako je neko već koristio, možda ima najsvežiji BIOS koji možda ova nema. Nisam 100% siguran, ovo je revizija 4.0, tako da možda čak i fabrički dolazi sa ovim svežijim BIOSima. To bi trebalo proveriti, ali kako, nemam je u rukama. Dakle, ovo je teoretska varijanta, dakle, kada je ovaj deo u pitanju. Znači, teoretski, ja ono, ne znam konkretno, ali pretpostavljam, eto, da podržava ovu 3000 seriju i da može ovaj 3500 bez problema na njoj da radi. Mislim, on može inače kada bi se kasnije dodao BIOS, ali da li ovako iz kutije može, to već ne znam. Ali recimo da može. Znači idemo teoretski, standardno, jel? Koliko puta to treba da pomenem, jel? U stvari koga ja ubeđujem, jel? Dakle, ovo bi bila neka najjeftinija ploča, ima i MSI za 41 euro, možda ima flashback, onaj USB funkciju, nemam pojma, ali nemojte uzimati konkretno ovo ime ploče ili ovaj brand, nego gledajte najjeftiniju varijantu. Znači idemo na najnižu moguću cenu. Što se grafičke tiče, 6600, ovo je bila najjeftinija, to jest nije bila ova najjeftinija, bila je Biostarova najjeftinija za neke 2000 dinara manje, ali ona Biostar kartica ima diecast aluminijum, hlađenje, znači bez onih aluminijumskih rebaraca i heat pipe-ova koji to prožimaju i to jako lepo, da to jako lepo odvodi toplotu, znači to u potpunosti blokira prolaz vazduha ka PCB-u i onda ventilatori nemaju neku ogromnu funkciju na takvoj kartici. I takve karte obično imaju onaj T-junction na nekih 105-110 stepeni, tako da su manje više krš. Realno. I što bi davali 2000 dinara manje kad možete za 2000 dinara više od te uzeti Asus Dual ili za još 1000 dinara više Safirovu koja je možda čak i bolja od ove, iskreno. Tako da birajte između te dve, znači nemojte gledati one najjeftinije modele, mislim da se ne isplati realno jer ove će biti tiše, znači ova Dual konkretno ima bolje ove ventilatore, drastično, cooler da ne pričamo, PCB je kvalitetniji sigurno, tako da ja bih išao na ovu varijantu 400 evra, za 6600 ovo bi moralo biti mnogo, mnogo jeftinije, ali kao što znate pratimo iz mjeseca u mjesec šta se dešava sa cenama, apsolutno ništa se ne dešava kod nas. I to je ono jedna tužna činjenica, dakle, kada je naše tržište u pitanju i primetili ste da karte čak idu na gore, što je prilično neverovatno. Znači, u današnjem svetu gde ono bar taj deo pojeftinio drastično i cene padaju non stop i ne znam, prodavci se globalno takmiče da vam uvale još nekih dodatnih stvari, na primjer besplatno SSD neki od terabajta uz grafičku samo da je prodaju, kod nas je laganica, jel, standardno. Tako, ima se, može se varijanta. Mi valjda imamo dovoljno love, mi ne moramo da se ono grebemo za neki SSD uz grafičku koja košta, ne znam, 100 evra više nego što bi trebala. Ali dobro, tako to ide valjda. Ne znam kad će se to popraviti uglavnom. E sad ovo kod Patriota, kod ove memorije, konkretno gledao sam što jeftinija da bude isto, ali opet ova radi na 3200 MHz. 3000 serija Ryzena ima neki limit na 3733 MHz, 3600 bi bilo idealno, cel 17 na primjer, ali ova memorija vam je cel 16 na 3200, što smatram da je prilično dobar kompromis. Pogotovo s obzirom na cenu, je sad ovo je jedan štap, vi dodate još jedan za dodatnih 39 evra. Pošto nisam vidio da ima kit. Dakle, i to bi onda bilo 16 GB, znači ovo je 8 GB za 39 evra, mislim da je to super cena, pogotovo što je memorija na 3200 MHz i cel 16.
a i Steel serija je u pitanju od ovog Patriota, znači Viper Steel, koji je enthusiast level memorija. Znači, ovo je neka anomalija na našem tržištu. Ne znam kako je ovo ovako jeftino, iskreno. Znači, ovo je baš super kvalitetna memorija. Problem sa pločom je što ima dva slota, tako da ono morate dva da stavite. Kasnije, ako vam bude falilo, mada ne znam, opet 16 GB, mislim da je to sasvim ok za jedan gaming PC. Možda ne za sve igre, ali za većinu da. Ali ovde ne ciljamo na neke sumanute, ono, 4K, ne znam, detalje u igrama ili bilo šta. Znači, ovo je za Full HD, većinski ultra, ali evo sad se ove nove igre pojavljuju pa su malo ultra zahtevne, tako da moralo bi već i na medium, kod Plague Tale-a, ovog Requiem-a ili ne znam šta je još izašlo, ovog Gotham Knights ili šta već. Ali to je i do optimizacije. E sad, što se tiče onog kulera, nisam ovo baš lepo poslagao, ali nema veze. Što se kulera tiče, znate već, Arctic Freezer 34, isprobao sam ga na AM5 pločama, hladi odlično. Nisam ga još probao s ovim novim BIOS-ima i ovim PBO enhancements-ima, ali evo vidite ovde novi komp, moja recenzija, zato što su oni poslali to. Tako da vi dobijate praktično ovakvu kutiju i u njoj će biti sve isto kao u standardnom pakovanju, samo je ono bulk varijanta. I zato je ta cena. Cena je 1000 dinara manja nego bilo gde, u bilo kojoj drugoj prodavnici. I ne dobijate ništa drugačije od tog paketa, dakle. Što se tiče kutije, ono i onako je nećete gledati, bitan je cooler, cooler je identičan i mislim da je ovo sjajna kupovina. I montaža je izuzetno jednostavna, samo skinete onu plastiku oko soketa i ušrafite ovo i stavite cooler i to je to, bukvalno. Znači, nema nikakvih komplikacija, backplate je krucijalan. To je i omogućilo visoku kompatibilnost sa ovim AM5 pločama novim, što je sjajna stvar. Meni je olakšalo posao zato što nisam morao da jurim neke one mountove za noktue i ne znam ni ja. Tako da meni je ovo baš upala onako sekira u med što se tiče testova, jer se nisam morao preterano zezati. Svi kuleri su mi Arktikovi i hlade, koliko ste primetili iz testova, stvarno sjajno. Tako da ono, nema greške sa njima, bukvalno. A ovo će i te kako moći da ohladi procesor od 65 W, pošto mu je TDP na 150. Onda imamo kućište, ovo je nešto novo što se pojavilo kod nas. Aerocool, da, to je brend koji postoji već duže vreme i on je onako među kvalitetnijim brendovima. Međutim, kod ovih jeftinijih, ja bih rekao da oni koriste one slične OEM-e kao Deepcool, na primer Matrex serija, 30-ke, 40-ke i to. A to vam je sve manje više slično kao MS OEM, taj neki proizvođač koji je, ne znamo odakle već. Tako da očekujte takav neki kvalitet. Ono što sam proverio kod ovog konkretnog modela, kad odete na ovaj sajt Nova Computers, pisat će vam da je reč o V1 verziji i onda kad odete na sajt, pošto ovo može nekog da zbuni, V1 verzija dolazi sa samo jednim ventilatorom pozadi, a V2 verzija dolazi sa tri RGB ventilatora, međutim, da opet ne bude zabune, ovo su Molex ventilatori i taj RGB se ne može podešavati, oni se samo bocnu u Molex i onda u napajanje i to svetli tako, nema čak ni efekat, nego su samo svetli ovako statički i jedino što ima tri u računaru, ali ne znam koliko se RGB uklapa u ovako bezlično kućište, iskreno. Da li bi voleli uopšte da vam ovako šareno bude i onda ostatak da bude isto šaren sa pločom koja je ono crno-bela i bilo bi to malo previše šareno, po mom ukusu barem. Ali što se kućišta tiče, ono što sam primetio na njemu je da ima ovaj otvor za provlačenje CPU power kablova koji je iznad ovih odstojnika, što je jako dobro, znači neće biti blokiran od strane ploče. Mnoga napajanja nemaju dovoljno dugačak kabel da vam dođe, ne znam, od ovog otvora pa do onog CPU konektora. Trebali bi ekstenzije neke kupovati koje su skupe. Danas to ne možete kod nas skoro nigde ni pronaći, ne znam da li mikser radi uopšte. Onda imate, pošto ono MATX ploča, imate, mislim, savršeno kućište za taj format, bukvalno. Imate otvore na pravim mestima, možete ovaj kavez za hard diskove izvaditi, tu su i otvori za napajanje za te kablove, a pritom je razmak pozadi oko 2 cm, može sve lepo da se sakrije. A što se tiče napajanja, da, ima još ova verzija, mislim da je ovo isto to kućište, samo je raspored za napajanje na vrhu umesto na dnu. I
Mada opet, ja bi gledao ono, ako volite RGB onda idite na ovu varijantu, ali ja bih pre ono izabrao, ono mi se nekako više sviđa. I što se napajanja tiče, ovo vam je Hexa Plus Pro 600 W, dakle flat kablovi na njemu, standardno fabrički i može sve lepo onako da se iskablira i sakrije. A mislim da je cena ok za 50 evra pošto je 80 plus bronze i dobar je brand za razliku od nekih koji su se u posljednje vreme pojavili na našem tržištu. E sad što se SSD-ova tiče, pa vidjeli ste onaj Kioxia, to je se razgrabilo definitivno, to je bio jedan od retkih sa DRAM keširanjem, što vam uvek preporučujem, ali takvih SSD-ova više nema jednostavno. Znam da ste mi tražili da snimim kao neke preporuke za SSD-ove, ali verujte mi, ja sad lično ne bih znao šta da preporučim, jer je takva situacija na našem tržištu da ono možda se uveze, ne znam, par komada i onda posle toga ne bude ništa. Evo šta imate ovako kao neku preporuku pod navodnicima, iskreno sad za tih 50 evra. Jedan SSD koji vam možda ne bih 100% preporučio, iako će možda imati malo bolje performanse od ovog drugog, znači jedan je Patriot 5300, 512 giga, 51 euro, ovaj ima HMB keširanje, ja ga koristim i dalje, evo sad već treća godina ja mislim, ili druga, nisam siguran, i on mi je u svim onim buildovima koje testiram, dakle kad pravim build, jer imam već pripremljeno, dakle imam jedan Patriot 5210 od terabajta sa Steam ono, folderima i ne znam nija, Epic Games i GOG i šta već, tu su sve igre instalirane, koje nisu stale na glavni SSD, a glavni je ovaj 5300 i on je u svakoj od onih mašina i radi besprekorno. Dakle, sve sam moguće testirao na njemu, čak i ove Ryzen 7000, tako da preporuka za njega, znači prilično ga onako iskorištavam ovaj, hardcore, ali ništa ne pokazuje kao neke znake da je pri kraju ili da se nešto dešava loše sa njim, tako da imam puno poverenja u ovaj 5300 da koristite kao glavni, iako ima HMB keširanje, što znači da pozajmljuje malo od RAM-a, ali kao što smo rekli, RAM-a ćete imati dovoljno. Imate ovu drugu opciju, to vam je QLC Intelov 660p. Šta tu treba da znate, Patriot 5300 ima TLC memoriju, a ovo ima QLC. QLC memorija ima drastično niži životni vek. E sad opet Intel ima svoje neke firmvere. Ja mislim da oni rade sa Silicon Motion SMI kontrolere, to jest neke modifikacije, tako da možda ne piše čak da je SMI na njemu, nego je neki OEM koji je konvertovan u Intel kontroler pod navodnicima. Jedino što mi nije jasno, ovaj čip koji je u drugačijoj orijentaciji, da li je to DRAM cache na njemu, ako jeste, možda bi ovo bilo ok, ali opet ne treba očekivati čuda od ovakvog diska, definitivno će mu životni vijek biti kraći od onog Patriota, ja bih rekao. Znači ako planirate da ga koristite, ne znam, 5 godina, mislim da bi vam onaj Patriot možda malo duže izdržao ili bi pokazivao ovaj ranije znake propadanja ili ne znam nija, zato što QLC nema toliki kapacitet upisa i jednostavno to je super jeftina memorija koja na kraju nije ispala nešto pretjerano jeftina u onim finalnim proizvodima. Mislim da su gubici veliki u odnosu na TLC, a da se cene nisu baš nešto puno menjale u odnosu na to. Tako da iskreno ne znam, ono, ali to su vam sad dva nekako najbolja izbora za taj novac. I onda sve ovo zajedno, kada bi se sklopilo, a vi ste već gledali kakve su performanse ove kartice, otprilike znate 3600, kakav je ono za rendering i to sve, znate kakav je za gaming, pa bi ovaj 3500 mogao da bude sličan tome. Mislim da bi ovo trebalo da košta negde oko 780 evra, znači ja pokušavam da spustim nekako na 700 i onda setim se da sam zaboravio SSD, pa je bilo oko 700 ovo sve kada bi se oduzeo onaj cooler, međutim ne može nekako ispod 800 da ide, tu smo negde blizu, uspeo sam malo da skinem za 20 evra, ali jednostavno to vam je danas ono apsolutni minimum kad gradite računar nov. Sad vi imate naravno opciju da idete na jeftiniju, ne znam, ploču pa da birate
polovnu ovakvu karticu ili neku iz 5000 serije ili ne znam neke 20, 60 ili šta već polovne. Tako da uvek postoji ta opcija, ali ovdje danas gledamo ako je sve novo i onda jednostavno ispada takva cena. Znači onaj PC koji bi nekad koštao 450-500 evra danas košta 800, realno. I vidjeli ste da sam jako puno štedeo sa ovim i možda to i nije savršena preporuka, ali ako gledamo baš najniža cena da bude, onda to ispada ovako. I ne znam sad iskreno kako bi to radilo konkretno, ja ne mogu u potpunosti da preporučim A320 i ne znam 16-grani procesor i to, ali pretpostavimo da sve radi savršeno. Tako da ostaje još samo da rasprodam procesore koje trenutno imam kući i onda ću pokušati, ne znam, nekako da nabavim ovaj 3500 pa da radimo neke testove i da vidimo kako se to ponaša u praksi. Da li je to možda trenutno najbolji gaming CPU? Zato što opet ima 2 jezgra više od onih i3 koje koštaju toliko, tako da ne znam. Ali eto, treba vidjeti. A do tada, pozdrav svima!